Dejan gura Alex napred u svakom smislu i ne da na nju u nastavku emisije pitanja novinara novinar portala pink.rs Darko Tanasijević, porazgovarao je sa Aleksandrom Nikolić i Dejanom Dragojevićem. Mnogi zadrugari sumnjaju da si onu reakciju na žurki imao zbog Dalile, krenuo je Darko. Svako ima pravo da komentariše šta hoće, mogu da sumnjaju. Ja sam napravio sebi tu vrstu tereta, šta bi drugo uradili nego da prebacuju. Sam sam napravio grešku. To nije istina. Ceo taj dan sam bio nervozan, nakupio mi se bes od svega. Kao i sinoć, rezultat nominacija je rekao šta misle o meni. Negativna energija je ovde, osetim ko mi šta misli. Pokušavam to da rešim u kratkom postupku. Što bih ćutao na kvarne postupke. Reagujem na sve, komentarišem sve. Ako im je lakše da poremete odnos sa Alex tako što će da pominju Dalilu, neka to rade, odgovorio je Dejan. Kako se ti osjećaš? Pitao je Darko Alex normalno da ću se osjećati loše kad tako pričaju. Ja nisam primetila da je gledao Dalilu, to je videla MC Alex. Nije mi prijetno i lagodno. Dejan je osoba koju sam zavolela. Loše se osjećam poslednjih dana. Kažem ja njemu šta mislim, nekad preskočim, ali razgovarali smo, rešit će se to, govorila je Alex. Da li ti smeta ono što ti je Mina aludirala? Pitao je Tanasijević. Pa i to, nije mi ništa konkretno rekla, rekla je da ćemo to rešiti napolju. Ja smatram da njoj nisam ništa loše uradila, pričala je Nikolićeva. Ja sam je smatrala prijateljicom, uradila je neke stvari iza mojih leđa, toliko ću da kažem, rekla je Mina. Ja nisam bila sa nekim njenim momkom, to da se zna. Sve u svemu, ne želim da me remetete neke stvari, niti da remete moj odnos sa Dejanom. Ovde ljudi, kad uđu, ne pričam sada za Minu, oni sve znaju, sve vide, znaju moje kazne, šta ja radim, ja sam loš čovek, prijatelj, loša, sve mi se nakupilo. Sad sam rekla Dejanu, dođe mi da vrištim. Ubija me nepravda, zavukla bih se u rupu i to je to, dodala je Alex. Sad bi mnogi rekli da si pukla kao zbog ovoga, a da si zapravo nezadovoljna odnosom sa Dejanom, dodao je Darko. Nije to zbog Dejana. Ja sam zadovoljna stvarno u tom odnosu. Nije mi prijatno, sve mi ulazi u glavu. Dođe mi da vrištim ovde, sve utiče na mene. Imam problem sa sobom, ne sa Dejanom. Imam problem sa svojom glavom, nesigurna sam po prirodi. Ne mogu da verujem da mene, koga prate ovakve glasine, neko voli i poštuje. Malo pre me je pitao, da li može da mi veruje. Tako me baci u razmišljanje. Baca me u filmove, šta sam uradila, da li sam se obratila nekome kome ne treba, odgovorila je ona.